Sa svakim ustajanjem je nova prilika za nešto bolje napraviti ili nešto lošije napraviti. Mislim da je najteže imati ideju. U Slavoniji žive ljudi koji su sretni. Taj suživot ljudi sa tom zemljom, s tom ravnicom koja je toliko plodna i koja im je toliko toga zapravo dala i prehranila ih. Kad god ti se čini da nešto ne možeš napraviti, inat je taj koji će te tjerati. Ideja uspona, dokumentarni serijal.